Neće više pametan svet da se bavi politikom. Nekada je to bilo prestižno, nekada se smatralo da je to kruna karijere da služite svoje državi i da sve što imate i što ste naučili stavite njoj na raspolaganje. Dugo je trajalo to vreme. A onda kako su zavladali ovi petparački mediji, tako su politikom sve više počeli da se bave oni što su naši stari zvali baš i bozlukom. I takvi su uglavnom došli na vlast. Kad pogledate, nije čak Amerika jedina, možda je ona najeklatantniji primer, ali u odnosu na to kakve je vođe imala Francuska da spadne na ova poslednja tri predsednika. I Orban u Mađarskoj. Orban u Ukrajini, Boris Johnson u Engleskoj. Dakle, ima je Putin u Rusiji. Nema čoveka koji vam danas u svetu imponuje. Trump je zaista karikatura. I karikatura Amerike i oni stari američki predsednici i državnici se sigurno u grobu prevraću kad vide ko ih je danas nasledio. Ali onda, s druge strane, iskreno govoreći, izbor Obamin za predsednika koji nas je sve iznenadio, ja sam prvi bio skeptičan prema njemu na početku, pokazalo je da tu i tamo još može da se pojavi i pametan, i pošten, i odmeren čovek, protiv koga su mnogi bili ili imali prema njemu rezerve, ispostavilo se da će njegove dve administracije biti od najuspešnijih posle Drugog svetskog rata. Tako da nadajmo se da će i posle Trumpa, ako ne bude baš sve upropastio, doći neko, ja ga ne vidim, ali nadam se da će da se pojavi neko kao što se pojavio Obama, ni otkuda, jel tako, niko na njega nije računao, a da će da nas sve impresionira. To nije lako. Takvih ljudi u svetu ima vrlo malo, a da se bave politikom, ali... A zbog čega ljudi beže od politike? Kažem vam zašto, zato što je to postala bruka i sramota. Zato što treba da uđete u to blato gde se ne vode više razgovori o ozbiljnim temama, nego ko je šta je, vadi se prlja veš, Amerikanci u tome prednjače. I onda su na kraju izabrali Trumpa zato što nisu hteli Hillary i to je bilo glasanje iz inata, iz protesta. Vidite li tu paralelu između onoga što se u Srbiji desilo 2012. i toga što se desilo u Americi, s obzirom da su i ovde ljudi besni na jedan režim iz nekog revolta izabrali drugu opciju, gde možda danas, eto, sad ovo ću ja da kažem, ne tražem vama, ali meni se isto tako čini danas kad vidim Borisa, kada negde gostuje na televiziji, stvarno se zapitam šta se s nama tačno desilo, da nam takav tip nije valjao, da smo ga toliko mrzili i proglašavali za lopovi, šta znam. Kao i Obamu danas, kada gledam njegove intervjue u odnosu na Trumpa, isto to pomislim, samo za Amerikanca. Ali iskreno, uzem, moj Ivane, mi smo zeznuli stvar. Očekivanje od nas... Ja mislim da ste zeznuli stvar, da mi ne smete pogrešno. Sigurno ste zeznuli stvar. Ogromna su očekivanja od nas bila, s punim pravom. Nismo mi došli na vlast samo tako što su ljudi onu cedulju bacili u kutiju. Mnogo je više bilo tu ulaganja i očekivanja i vere u nas. Dato nam je punih 12 godina da nešto ozbiljno uradimo. Mi gotovo da ništa nismo uradili, osim tog ukidanja viznog režima. Nemamo čime, i tom elementarnom demokratijom, nemamo čime da se pohvali. I onda su ljudi iz protesta glasali za ono ko je bio na suprotnoj strani. Zašto se to dogodilo da niste uspeli? Šta je to što vas je rasturilo, ako mogu sada malo da koristim te ulične izraze, bukvalno rasturilo taj jedan pokret za koji se odmah znalo da će biti teško održati ga, koliko je bilo 17 stranaka, lidera u toj koaliciji i tako dalje. Šta mislite da je bio ključni kamen spoticanja? Meni danas i tad mi je izgledalo da su događaji bili veći od nas. Da je 5. oktobar prevazišao naše potencijale, mnogih od nas. I da mnogi nisu razumeli da je to revolucija. I da u revoluciji oni koji stoje na čelu moraju da se ponašaju sasvim drugačije i da preuzmu na sebe najozbiljnije rizike. A onda onaj prvi među nama koji je taj rizik uzeo je to platio glavom i to platio glavom zbog svojih najboljih osobina, ne zbog svojih mana. I posle toga je svima, kako da vam kažem, ostalo ta u glavi, čekaj, ako je Zoran tako prošao, šta će onda da bude meni? I krenuli su kompromisi, jedan, drugi, treći, četvrti, i sve je otišlo u tandari.
Ali osim nas nekoliko, koji nismo čak ni bili međusobno politički povezani, te svesti da je to bio prelomni trenutak u istoriji, da ne bude mnogo patetičan, i da je na nama da povučemo najhrabrije poteze, a ako to nismo sposobni, da odmah kažemo narodu mi to ne možemo ili mi to ne smemo i da se sklonimo. A mi smo uradili najgoru stvar. Mi smo glumili da smo neka vlast i da ćemo mi nešto da menjamo, a nismo imali hrabrosti da to i učinimo. I otuda su došle razlike među nama, otuda su došle i međusobne optužbe i pad pojedinaca u korupciju. Te korupcija je izraz slabosti čoveka. Jer nije pitanje to što je neko uzeo lovu, nego je pitanje što je time prodao dušu đavolu. To je još Goethe pisao u Faustu, ali mi to, iako smo čitali, nismo o tome razmišljali. I dovoljno je jedna avionska karta i krene ringišpil, gde se posle završi tako što vas neko drži u šaci i gotovi ste. I taj Zoranov tragičan kraj je u stvari obeležio, kako bih rekao, svu apsurdnu situaciju u kojoj smo se mi našli. Ja sam se tad bio vratio iz Vašingtona i bio sam smenjen i daleko od centara moći, ali me to užasno pogodilo, ne samo zato što jedan čovek koji je tako meni bio blizak, iako nismo bili uvek istomišljenici i drugčiji smo po karakteru, ali kad vam neko tako blizak s kojim ste prošli mnogo što šta u životu na taj način ode, onda to pogodi neočekivan. Neočekivan je bio sam taj strašan događaj, ali i osjećanje koje sam imao me je dotuklo i znao sam tad da je gotovo. Dotad smo neke nade imali i možda je Zoran još mogao tu da okupi nekoga, da eliminiše druge, da napravi još neki korak napred, zato su ga u krajnjoj liniji ubili, da do toga ne bi ni došlo. I posle toga smo se vratili na staro i to je bilo taljiganje. Boris je opet nešto pokušavao, znajući koje ograničenja ima. Da ne ulazimo sad u sve one zakulisne i mračne priče koje stoje iza toga. Ne moramo, vi ste mi vrlo precizno odgovorili na pitanje. Ali eto, to je moj odgovor. Što niko još do sad nije uradio na to pitanje. Hvala vam.